Ja sam Bogdana Novković. Dobro, gospodice Novković, šta je to što je vas privuklo šah? Zanimljiv je. Zašto? Dosta mogućnosti, kombinacije. Koliko je to kombinacije, koliko ste mogućnosti? Beskrajne. Dosta, da. Vi ste jako mladi. Kako, recimo, doživljavate partiju kad igrate sa starijim iskusnim protivnikom? Pa uvek je lepo igrati protiv nekog koja je majstor. Šta je ono što je najlepše u toj igri? Da li se nešto ipak... Pa nešto naučite. A sama pobjeda kada se vaše zamisli realizuju, je li to predivan osjećaj? Jeste. Da li imate priliku da naučite nešto od starijih koleginica? Da, naravno. Šta pre svega? Pa kako da povećamo prednost, kako da realizujemo to i... Pored šahovskog znanja, da li je to možda jedna svojevrsna borba dve ličnosti? Možda, ne znam. Nisi to osetila? Ne. Sada kada ovako pogledaš, da li ima još mnogo toga da se nauči? Naravno. Pred tobom je karijera. Posle matematičke gimnazije, šta dalje? Pa još nisam odlučila. Ali ostaješ u šahovskim vodama? Možda. Kako ti se dopada naš grad? Lepi. Šta ti se najviše sviđa? Pa naš trg mi se najviše sviđa. A kej? Pa kej nisam.